ovo je šest. Ma to je to, to je osam. Ali da. Koliko već ovaj rekord moraju? Tri puta. Ima ribu, ali nije lako da se dobije. Tu mi je gađala jedna malo pre, ali sam bio preko puta u onoj vadi pa sam uzvodno gazio. Gađala možda 20-25 cm, nije se zakačila. I dole, viš gde ulazi tamo voda? E, uzvodno ima kao isto mali peton. Tu mi isto gađala jedna, bukvalno za 10 minuta jedna i druga riba, nijedno nisam zakačio. Stani tu s leve strane, a ja ću da bacim ovde ispod ovog. Evo je, jao, otkrat se. Svi petanak. Sedi komad. Četiri? Pravo je. Jedna zadnja puna pijavice da se imaš pijavice. A, da, da. Pa puno da se neki pijavice. Pijavice, pijavice. Pa to je pijavice, zašto da. Ima neka plesa. Pa da. I sad ćemo virovi. U prečku ništa malo nije. Samo virovi, neki dublji virovi. Dobar dan. Evo da odpušta malo. Pošto je. Ja imam nešto za nas. Da ste putali po Lanske, po Timo. Crni Timok, od izvor smo uzeli. Aaa, izvor ste bilo. Hoćete imam domaću od Dunje, to je druge kupljeno, domaću od Dunje. A šljivu? Ne, ono što je domaću. Pa onda Dunje, jedna od Dunje. Hvala ko. Samo još, gdje on dao ga. I onda vrlo lagano. Vrlo lagano, lagano, capa, capa. Izvako. Evo i hleba. Hvala lepo. Ajde, prijatno, vidimo se.